Dobar dan i dobrodošli u novu emisiju rubrike Iz prve ruke posle jednog malo dužeg vremena i danas pričam sa Anom Petrović, koju svi znate kao nutricionistkinju, ali koja je i magistar farmacije, tako da je idealan sagovornik za sve vezano za ishranu, zdrave životne navike, suplementaciju i sve ono što može da nas učini da se osjećamo dobro, energično i da izgledamo što lepše. Ja često volim da kažem da sam ja najveći Anin fan koji je nikada ne posluša i stvarno želim do kraja godine da to promenim. Nekako svaki put kada sam bilo šta od njenih savjeta primenila, shvatila sam da se osjećam toliko energičnije, toliko udobnije u svojoj koži i da prosto ništa mi ne bude teško. I ne znam kako se desi da uvek malo odem na drugu stranu, ali hajde da se zajedno sada inspirišemo ovim razgovorom i da primenimo neke od Aninih saveta i da vidimo kako utiču na našu dobrobit. Idemo kod Ane. Dobar dan. O, zdravo! E pa, Ana, najprej hvala ti na vremenu i što si nas ugostila danas da pričamo o nekim stvarima koje će značiti, nadam se, svim ženama. Zadovoljstvo je moje, drago mi što smo zajedno danas. Ja imam nekoliko onako baš konkretnih pitanja za tebe, jer znam i neke postulate tvog rada, ali ima mnogo, mnogo toga da se kaže. I jedna od prvih stvari je, koja verujem da zanima sve žene, šta je to što jedna baš zauzeta žena može da uradi da onako odmah unapredi svoje navike, bez nekih sad radikalnih rezova, ali da onako neke male promjene koje će napraviti veliku razliku. Pa da, nama ženama nije baš lako. Tako da zaista je jako teško biti nasmejana, biti u mogućnosti da se uradi milion obaveza u toku dana, istovremeno održati dobar porodični život, kolevku života, porodicu, pa uvek postoji organizacija. Kada nešto želimo da postignemo i kada imamo taj cilj, kada imamo volju, kada smo sa nečim motivisani, mislim da možemo bolje da se organizujemo. Organizacija je 50% zdravlja i 50% odrađenog posla. Mislim da je najbitnije da uveče pripremimo obroke ili da imamo to serijsko kuvanje za nekoliko dana unapred. I ono sa čim bi svakom preporučila da započe dan je jutarnji napitak, bogat vitaminima i mineralima, zatim doručak da se nikako ne preskače, jer ako preskočimo doručak, doći će do pada nivoa šećera u krvi, do hipoglikemije i onda ćemo imati pojačanu potrebu za hranom u popodnevnom delu dana, pojačat ćemo i unos kalorija, energije, samim tim će se povećavati i kilogrami. Zatim je jako jednostavno poneti užinu gde god da idemo. To je voćna užina. Znači, to može da bude jabuka, pomoranđa, mandarina, kiwi, kruška, crveno voće. Sve zavisi koje je doba godine. Znači, da to bude neko sezonsko voće ili, kako ja volim da kažem, boje. Znači, što više različitih boja, antioksidanasa, biljnih pigmenata. Zatim, ručak je najbolje ako smo ga pripremili unapred da bude nešto što je kuvano, nešto što je bogato vlaknima, leguminoze. Zatim, ako je nekom teško da pripremi ručak, može uvek da poruči nešto što mu je lagano ili neku grilovani burger od povrća ili neku ribu sa spanaćem i krompirom i salatom. Sve zavisi od stanja uhranjenosti tela i lične preferencije svakog pojedinca. Ono što je preporuka da večera bude lako svarljiv protein i da bude nešto jednostavnije i da prođe 2 sata od te večere do spavanja kako bi metabolizam brže radio. Šta je ono što također možemo primeniti, što je jednostavno i što svako od nas uvek može da pripremi, to je obrok salata. Znači, obrok salata može biti bilo koji obrok, glavni obrok, doručak, ručak ili večera, može biti i užina. I jako je bitno da koristimo puno celuloze, jer je celuloza nesvarljivo vlakno i vezuje za sebe sve toksine i otrove i brže ih eliminiše iz organizma. Tako da, voće, povrće, žitarice su prioritet i naravno puno hidratacije, puno tečnosti u toku dana, cjeđeni sokovi, čajevi, voda. Ali treba biti oprezan i sa vodom, jer i voda u nekontrolisanim količinama, voda na eks također može biti otrovna i štetna. Tako da, individualan pristup, personalizowana ishrana je uvijek moja preporuka i izbor. E sad, rekla si cjeđeni sok i sada mnogo ljudi taj deo onako shvati bukvalno i sad popije 5 cjeđenih pomaranđi dnevno. Šta u tvojoj verziji znači cjeđeni sok? Jer ti si meni potpuno promenila način na koji gledam cjeđeni sok i na koji ga pijem. Tako je. Kada kažem cjeđeni sok, prvo nisam pristalica reći detoks sa cjeđenim sokovima, jer ako unosimo previše cjeđenih sokova, znači unosimo previše šećera,
ali i šećer je osnovni izvor energije i neophodno je unositi šećer, ali treba se bazirati na skrobne ugljene hidrate, a ne na proste šećere. Mi kada blendiramo sokove, kada pravimo ceđene sokove, gube se vlakna o kojima sam malo pre pričala i povećava se glikemijski indeks tog obroka tih namirnica koje unosimo. Kada pričam o ceđenom soku koji je preporučljiv u toku dana, to je ceđeni sok koji pijemo između obroka. Naprimjer, jedna ceđena pomorandža razložena sa 500 ml vode ili sa 250 ml vode, koju treba dodati, naprimjer, na vrh kašičice cimet, jer cimet održava normalan nivo šećera u krvi. Takvu ceđenu pomorandžu možemo piti nekoliko puta u toku dana, samo je bitno da ne pijemo koncentrovani sok i da ne pijemo sokove na kojima piše 100% voće dok ne pročitamo deklaraciju na poleđini. Jer nekada može pisati 100% voće bez šećera, a vi pogledate od ukupnih ugljenih hidrata šećeri 30 grama, 50 grama, kao u čokoladi. Tako da zaista je važno da iako smo negde u restoranu, zamolimo da nam se iscedi jedan komad voća, a mi da dodamo ostatak vodu. E sad, rekla si, ishrana, odnosno svako treba da doda više povrća, celuloze u svoje obroke. Koje su to onako povrće koje je ono kraljica povrća? Ono nekoliko komada koje stvarno treba uvek da budu na meniju. Biljni pigmenti, znači različite boje. Brokoli, karfiol, tikvica, spanać, blitva, paprika, patlidžan. To je povrće koje treba da bude termički obrađeno. Kada je povrće termički obrađeno, ima više šećera. Ali obavezno uz termički obrađeno povrće je poželjno da budu salate tipa paradajz, krastavac, kupus, zelena, cvekla, šargarepa, iceberg, čeri, rukola. Obavezno maslinovo ulje, jabukovo sirće. Maslinovo ulje sadrži polifenole koji su jedni od najjačih antioksidanasa i sadrži olejinsku masnu kiselinu koja čisti zidove krvnih sudova, snižava LDL loš holesterol, povećava HDL holesterol i jabukovo sirće koje je jak antioksidans i koje je zaista jako utiče na ubrzavanje metabolizma. Znači, jabukovo sirće stvara baznu sredinu u našem telu, naše telo je pufer i teži bazi. E sad, ovaj deo jutarnjeg detoksa, nekako imam utisak da sve više žena sada pije neku stvar ujutru pre nego što popiju kafu, doručku i tako, ali šta to spada u taj idealan jutarnji detoks i zašto je on baš toliko bitan da je ujutru prva stvar koju pijemo? Ja uvek kažem jutarnji detoks, to je bukvalno stil života i navika uz pozitivne afirmacije i tako treba započeti dan jer vi bukvalno ste izloženi u toku čitavog dana nekom stresu, ugljen monoksidu, ugljen dioksidu, ultraljubičastom zračenju, dolazi do stvaranja slobodnih radikala koji u manjoj meri nisu štetni, ali u velikoj meri dovode do oštećenja ćelija i onda su nam potrebni antioksidanci, vitamini, minerali, fitohemikalije koje obnavljaju naše ćelije. Naprimjer, svi ti jutarnji napici treba da se mešaju sa vodom, jer 60% ljudskog tela je voda i prosto bez vode ne možemo ni da funkcionišemo. Znači, jako je bitno da ni ti sokovi koje pijemo ujutru ne budu koncentrovani sokovi puni šećera. To je uglavnom, na primjer, jedna do dve kašike aloje, jedna do dve kašike aronije, borovnice, može biti glina, može biti zeolit, može biti ulje crnog kima. Znači, može biti bilo kakav antioksidant zavisno od potrebe pojedinca. Zavisno od toga da li je oslabljen imunitet, da li osoba ima anemiju, da li ima gastroezofagealni refluks. Šta je to što ga najviše muči, šta je to na čemu treba raditi, da li je u pitanju kod nekog osteopenije, osteoporoza. Znači, koje su te namirnice koje zaista mogu biti najbolji saveznici kako bi se poboljšalo zdravlje kod osobe ili prevenirala bolest. Jedna stvar koja mene potpuno oduševila kod tebe jeste što smo nas nekoliko u istom periodu bili kod tebe i za svakog od nas i na osnovu isključivo krvnih analiza, znači onih parametara koje si tražila da vidiš, i merenja znala naše navike. I svi smo imali različite navike i različite greške i za svakog si pogodila kao da si nas pratila kamerom. I sad, pošto znam da ono što karakteriše tvoj pristup, raduje individualni pristup. Ali šta sve uzimaš u obzir kao te važne parametre da bi se kreirao individualni pristup, iz kojih zapravo vidiš i ove interesantne stvari koje si nama rekla. Tako je.
moja ishrana je patentirana ishrana koja se ogleda u promeni životnog stila. Zdrav životni stil je ono zašto se ja zalažem, to je moj izbor i sveti gral vitalnosti. I zaista mi je jako važan personalizovan pristup i lični otisak svakog pojedinca, znači je svaka moja dijeta potpuno drugačija. U smislu, naravno da ne mogu da izmislim neke različite vrste pasulja koje ne postoje ili vrste piletine koje ne postoje ili vrste salata koje ne postoje, ali svako će dobiti prema svojim ličnim preferencijama dijetu na osnovu kompletne krvne slike, na osnovu biohemije, ukoliko neko ima hormonski disbalans ili ima neki, ne znam, hroničnu opstruktivnu bolest pluća ili ima problem sa bubrezima, ima povišen kreatinin ili, ne znam, GFR, glomerulna filtracija nije u redu. Znači, na osnovu svih tih parametara se uzima anamneza, kompletna krvna slika, biohemija, procena stanja uhranjenosti. Kad kažem procena stanja uhranjenosti, procenu stanja uhranjenosti radimo na specijalizovanim bagama koje rade pomoću bioelektrične impedance, gde možemo da vidimo procenat masti, visceralne masti, mišićnu masu, procenat vode, ekstracelularne, intracelularne tečnosti i gustine kostiju. Kada se uradi procena stanja uhranjenosti tela, uzima se anamneza od pacijenta, zavisno od toga kada se budi, kakve su mu navike, da li se hrani u restoranu ili je voljan da sam priprema tu hranu, koliko je često osoba na putovanju, da li ima bilo kakvu terapiju, da li koristi bilo kakvu suplementaciju, jer nekada može doći do kontraindikacije hrane i lekova, suplemenata i lekova. Tako da zaista je taj individualni pristup iz više razloga važan, a pored svega toga moram dodati da je važnija motivacija pojedinca i ta strategija koju imamo praćenja svakog klijenta. Znači, bukvalno od momenta kada klijent dobije preporuke i jelovnike, ima 24-časovni monitoring ukoliko je to njegov izbor. Kako bismo ispratili kako se snalazi, jer nije samo cilj dostići određeni broj kilograma na vagi, već trajno promeniti navike. A s obzirom da se ulaže veliki trud i ulažemo veliko vreme u promenu navika, zaista je neophodno praćenje, monitoring koje gde imamo kontrole na sedmičnom nivou. Ukoliko pacijent nema zadovoljavajuće rezultate, onda su ta merenja na 3 do 5 dana. Verujte mi da to zaista daje velike rezultate i da su onda pacijenti i odgovorniji prema sebi, jer nekako ne rade to samo za sebe, već žele da igramo, da budemo tim. I onda je mnogo i zanimljivije, a i postižemo sjajne rezultate. I mene samo zanima kako si razvila sposobnost da preko slike tačno znaš da li fali malo ulja, da li ima više ulja. To mi nikad nije bilo jasno, ali nepogrešivo. Znaš, kad na slici vidiš, na primjer, salatu, kažeš fali da dodaš malo. Da, kako? Nekada poznaje... Je to iskustvo ili broj pacijenata? Nekada i poznajete pacijenta i tačno znate u kojoj nedelji šta kome može da fali i tačno znate da ćete u startu obratiti pažnju na svaki detalj. Ako nekom jednom ukažete na neku grešku, znate da verovatno za 3 nedelje tu istu grešku neće ponoviti. Takođe, kada dođe čovek na kontrolu, tačno se može proceniti da li se povećala mast u telu. Nekada može da opadne kilaža, da čovek ima manji broj kilograma, ali ako se poveća mast u telu, znamo od čega se povećava mast ili od neke namirnice koja sadrži veliki procenat masti, kao što je kačkavalj, pavlaka, puter, parmezan, ili od nekih slatkiša ili od nekih testa. Znači, vrlo je jednostavno proceniti gde je greška. Prosto, to je nauka. Mislim, kako da vam kažem, kada imate iskustvo i kada imate godine u tome, kada dobro poznajete ljudski metabolizam i biohemiju, anatomiju, fiziologiju, stvarno nije teško proceniti. Ja nekako mislim da sam ja najveći fan Ane Petrović, koji nije baš mnogo poslušao Anu Petrović, ali hoću. Ali jedna od stvari koja je meni fascinantna jeste kako ti iz različitih parametara izvlačiš zaključke bez da iko može da te zezne, da tako kažem. Od toga da kada pogledaš rezultate krvne slike, kažeš aha, kombinuješ proteine, ili kad neko stane na vagu, kažeš nisi pila dovoljno limunade ili ceđenog soka, kako baš znaš da nije to, a nije, da je to, a nije čaj, i tako neke stvari koje su stvarno fascinantne, koje mislim da ljudi moraju da dožive kad dođu da rade po ovom sistemu, bilo da dođu kod tebe ili da dođu kod neke od koleginica. Ali šta su to neki mali detalji koje svaki put tražiš kada ljudi dođu na kontrolu?
Pre svega, uvek kada obavimo pregled, ako sam nekom dovoljen autoritet i ako neko veruje u moje znanje, a ne postane mi umeđu vremenu prijatelj, jer sa prijateljima to nekako ide drugačije, uvek ljudi zaista shvate na prvom pregledu šta nam je cilj. Postavljamo jasne ciljeve i dogovaramo se šta je to što očekujemo u prvih mesec dana, u prve četiri nedelje. Ja uvek iskreno kažem šta ja želim da postignem, koji je moj cilj, šta je to što ja preporučujem, a onda naravno klijent kaže da li se slaže ili ne. Uglavnom se naravno složi i imamo tu zajedničku, taj challenge. Jurimo se i onda naravno dođemo do tog rezultata. Kada ponovimo rezultate posle četiri nedelje, kompletnu krvnu sliku i biohemiju, kada uporedimo rezultate, to je zaista svakom dovoljna motivacija da kaže, e, znam zbog čega sam ovo radio. Taj osjećaj kada se ujutru probudite lakši, motivisani, sa više energije za posao, za dan, jer je li tako, ne probudimo se uvek isto raspoloženi i tako dalje. Ali kada vi osetite benefite te zdrave ishrane i kada vi imate više snage i energije za sve aktivnosti, naravno da želite da pratite taj ritam. Naravno da vas to vraća u vaš ritam. I skroz je u redu da postoje dani kada ćemo i da prekršimo i da nismo mentalno jaki i da nismo izbalansirani i da ćemo da pojedemo neku omiljenu hranu. Ali onaj osjećaj prethodni, od prethodnog jutra koji nas je probudio ili već da nismo legli punog stomaka, da nismo prejedeni, da se nismo budili u toku noći, je ono što nas ponovo motiviše da imamo te dobre rezultate. A da ne pričamo o ljudima koji imaju zdravstvene probleme, kojima je zdravlje ugroženo, njima veća motivacija stvarno ne treba. E sad, pre nego što pređem i na to pitanje, pošto imam i to pitanje kako nekako onako izvaditi fleke kada malo zgrešimo, imam jedno pitanje koje je mene onako bilo jako interesantno, to je da smo jednom pričali da si rekla da postoje tri tipa građe i da u zavisnosti od ta tri tipa građe se i gojimo na različite načine, odnosno lakše ili brže mršavimo. Koje su to tri tipa i kako to utiče na naše rezultate? Pa dr. Sheldon je 40. godina prošlog veka prvi pomenuo tri tipa somatotipa građe, ektomorfni, endomorfni i mezomorfni tip građe, a postoji šest međutipova. Ekto, endo, endo, mezo, mezo, endo i tako dalje. Kada pričamo o endomorfnom tipu građe, endomorfni tip građe najbrže mršavi i najlakše se goji. To su oni ljudi koji bukvalno za vikend mogu da dobiju po 4-5 kg, dogledaju svoje prijatelje ektomorfnog tipa građe, koji nama na izgled uvek izgledaju tanko, imaju tanke noge, tanke ruke, ali se kod ektomorfnog tipa građe mas nagomilava uglavnom u abdomenu, u stomaku, kod žena na rukama i na gornjem delu leđa. Endomorfni tip građe se ravnomerno goji od glave do stopala, ravnomerno i mršavi od glave do stopala, a mezomorfni tip građe je najzahvalniji tip građe i samo 30% populacije ima taj tip građe, to je atletski tip građe i najčešće su sportisti, profesionalni, ovi koje gledamo stalno na televiziji, poznati tog mezomorfnog tipa građe. Što se tiče mezomorfnog tipa građe, oni uz mali napor, uz mali fizički napor, uz bukvalno par promjena u ishrani mogu imati najbolje moguće rezultate. Endomorfni tip građe su oni ljudi koji najčešće čitavog života osciliraju sa kilažom i to sa velikim kilažama, 10, 20, 30 kg plus minus. Iako je moja preporuka bolje je ne skidati i ne varirati 20 kg gore-dole, bolje je održavati u kontinuitetu kilažu nego biti u konstantnim up-downima. Što se tiče ektomorfnog tipa građe, ovi ljudi ukoliko vežbaju, njima je recimo preporučena anaerobna fizička aktivnost, znači vežbe za sve grupe mišića i nije im preporučljiva aerobna fizička aktivnost, dok je endomorfnom tipu građe preporučljiva aerobna fizička aktivnost, znači brzi hod, plivanje. I posebno ako, recimo, ljudi endomorfnog tipa koji imaju indeks uhranjenosti preko 30, ako imaju prvi, drugi, treći stupanj gojaznosti ili medicinsku gojaznost, to su ljudi kojima nije preporučljiva nikakva intenzivna fizička aktivnost, nikakvo trčanje, nikakva teretana, nikakav crossfit, dok ljudi koji su mezomorfnog tipa građe, njima je isključivo preporučljiva anaerobna fizička aktivnost, posebno ako su u kondiciji, znači ili ako su sportisti pa imaju i dva treninga u toku dana, naravno da treba da rade sve grupe mišića i najrazličitije vežbe za podizanje mišićne mase. A ako imamo mezomorfnog tip građe koji ima višak kilograma, onda je preporučljiva
uključiva i aerobna i anaerobna fizička aktivnost. E sad, ti si neko ko je zagovornik toga da je najpre zdravlje, pa onda ono vođenje računa da bismo izgledali super, da bismo mogli da obučemo šta god želimo i sve. I vrlo često i upozoriš na to koliko ljudi umeju da budu u zabludi šta mogu sve treningom da urade i koliko nekada neobavešteno krenu u to. Pa možda nije loše sada i da kažemo upravo to onako jednu, ne mogu kažem upozorenje, ali možda na neki način da skrenemo pažnju svima nama koji mislimo da možemo da istreniramo ono što smo pojeli i koji želimo da odemo da treniramo da bismo jeli. Kako su nam tu upozorenje i na što treba da obratimo pažnju zapravo? Pored tih tipova građe. Da, negde je istina da mi ako potrošimo ono što pojedemo, možemo da održimo zaista zavidnu liniju ako pričamo o zdravom čoveku i nekome ko je rekreativac ili neko ko redovno vežba. Ali ako pričamo o ljudima koji već imaju neko hronično oboljenje, naravno da im nije preporuka da od danas krećem sa dijetom, počinjem da spavam na vreme, počet ću da jedem. Ili još gore kada kažu probušit ću kašiku, pa ljudi imaju instant, kratkoročna rešenja. Ta kratkoročna rešenja, te instant dijete daće instant rešenja. Znači, neće biti zadovoljavajućih rezultata. Ono što uvek savjetujem da trening bude individualan i personalizovan kao i ishrana. I uvek svaki klijent treba da se posavetuje i sa individualnim trenerom i nekom kome veruje. Nije za svakog ista fizička aktivnost preporučljiva. Prosto nismo svi isti, nemamo svi isti tip telesne građe, nemamo svi iste godine, nemamo svi iste preferencije. Neko više voli trčanje u prirodi, a neko više voli da radi vežbe snage sa opterećenjem u teretani. Zato zaista treba poslušati i klijenta i posavetovati mu u određenom segmentu mršavljenja ili dobijanja na mišićnoj masi i određenu fizičku aktivnost. Kada vidite ljude i žene endomorfnog tipa građe koje idu u teretanu, muče se, body mass index im je preko 35, to zaista neće uroditi plodom u većini slučajeva kada se neko toliko muči, izdvaja toliko vremena u startu da promeni životni stil. Znači, životni stil je nešto što se menja postepeno, lagano, nešto što treba da traje kroz vreme. Pa kada spustimo taj indeks uhranjenosti ispod 30, onda možemo da promenimo fizičku aktivnost. Znači, zaista sam za to da bude prilagodljivo i da bude personalizovano. Da ne bude od danas ću da menjam sve navike, jer to zaista ne bude na duge staze. Uglavnom to bude instant i kratkoročno. E sad si rekla da većina žena ili muškaraca, kogod želi da promeni nešto, kaže sad ćemo probušimo kašiku ili sad ću da krenem da treniram 6 puta nedeljno, ali kako bi to trebalo da ide? Šta sve zapravo utiče na to da se gojimo ili mršavimo? Šta je sve podrška na tom putu? I kako bi trebalo da ide taj postupak? Krenemo recimo od promene ishrane, pa onda uvedemo fizičku aktivnost, počnemo više spavamo. Šta treba da radimo? Kojim redosledom? Metabolizam je skup svih hemijskih reakcija i bazalni metabolizam zavisi od mnogo faktora. Zavisi od uzrasta, zavisi od telesne građe, zavisi od aktivnosti, zavisi od toga da li je čovek bolestan, da li ima neku bolest, da li koristi neku terapiju. Onda zavisi, na bazalni metabolizam se dodaje dnevna potrošnja. Da li je osoba neko ko bukvalno sedi po ceo dan, vodi sedentarni način života, ili neko ko je student, ko ima fizičku aktivnost, ili neko ko vežba 2 puta na dan, ili radi neki težak posao, ne znam, čovek u rudniku. Znači, od mnogo faktora zavisi kako će se nečije telo ponašati i kakve će rezultate postizati. Ja nikada nisam za veliki energetski deficit i nisam za brojanje kalorija. Kod mene je uvek važnija nutritivna vrednost obroka i koje masti, proteine i ugljene hidrate unosimo iz kojih izvora, kao i minerale i vitamine. Jer osoba ako ima, recimo, bazalni metabolizam 1500 i dnevnu potrošnju energije 2500 kalorija, znači ona može da bude u deficitu i 1000 kalorija do tog bazalnog metabolizma. Ali može često i da kaže ja ću pojesti 1000 kalorija na dan i to automatski može da izazove različitu bolest. A ja kažem,
U svakoj salati moramo da imamo jednu kašiku maslinovog ulja. Jedna kašika maslinovog ulja ima 135 kalorija i ima 14 grama masti. Od tih 14 grama masti mi imamo olejinsku masnu kiselinu, imamo polifenole, a liposolubilni vitamini se rastvaraju isključivo u mastima. Često se može desiti ako se izgladnjujemo, ako ne unosimo dovoljno masti na dijeti, znači može doći do hormonskog disbalansa, žene mogu ostati bez ciklusa, kod muškaraca može doći do impotencije. Tako da, mnogo su mi bitnije nutritivne vrednosti obroka nego energije. Ali opet bitno da znamo, ako smo u energetskom suficitu, nema šanse da se ne ugojimo. To apsolutno nema veze sa hormonima. Također, ako čovjek ne spava redovno, njemu apetit može da bude pojačan. Potreba za prostim šećerima koji mu daju energiju također može da bude pojačana. Ako imamo pojačan unos ugljenih hidrata uvek preko 55-65% u toku dana, a nismo profesionalni sportista i dijete koje se troši, to zaista može biti veliki okidar za dobijanje na telesnoj masi. Tako da, zaista preporuka mora biti individualna. Pojedinac treba da dobije jelovnik na osnovu njegovih potreba, na osnovu njegovog bazalnog metabolizma, dnevne potrošnje energije u toku dana i zaista će metabolizam da se ubrza posle izvesnog vremena, a i bazalni metabolizam će da se poveća uz fizičku aktivnost. Tako da, to mora biti preporuka, zaista jedan na jedan. Naravno da postoje preporuke koje mogu biti sveobuhvatne, koje mogu biti za svakoga. Da li je važna fizička aktivnost? Naravno. Fizička aktivnost bez ishrane neće dati savršene rezultate. Zdravo, oblikovano telo, dobra kondicija. Naravno da je neophodna fizička aktivnost. Ali postoje neki ljudi koji u nekim periodima života i ne mogu sebi da priušte fizičku aktivnost. Ali to ne znači da ne treba da vode računa o tome kako će da se hrane ili obrnuto. U redu je skroz imati i fizičku aktivnost ako nisi u situaciji svakodnevno da vodiš o tome kako ćeš da se hraniš. Znači, neraskidivo je. Znači, fizička aktivnost, dobar san, topla kupka pred spavanje, ako je moguće spavanje pre ponoći, teško je danas u užurbanom svetu sve to postići, ali to su sve neki faktori koji utiču na apetit i na kraju krajeva ono što nas muči iznutra nekako se uglavnom i vidi na nama spolje. E sad, pored toga što si nutricionista, ti si magistar farmacije. Mislim da ne postoji bolji sagovornik za ovu temu, a to je tema suplemenata. I toga što nekako u modernom društvu sve više ljudi uzima gomilu suplemenata na svoju ruku. I nekako si ti meni jedna od osoba s kojima volim da se konsultujem, da li dobro pijem kolagen, šta da uradim, zašto vitamin C ujutru i tako. Koji su to suplementi za koje može onako mirne duše se kažu da manje više svakom trebaju? Da. Pa, iskreno da kažem, ukoliko se redovno hranimo, ukoliko unosimo sve one boje o kojima sam pričala, ako unosimo žitarice, voće, povrće, omega-3 masne kiseline, ribu, nemasne mlečne proizvode, probiotike, kako bismo poboljšali mikrobiotu, crevnu, nije toliko presudno unositi suplementaciju. Ali ukoliko živimo užurbano, ukoliko ne stignemo da unesemo pre svega sve makronutrijente koji su nam neophodni u toku dana, ako preskačemo voće, ako preskačemo boje, ako ne jedemo salate, onda su nam zaista potrebni vitamini i minerali. Sve zavisi opet kakva je potreba ljudskog organizma, može se preporučiti različita suplementacija. Ono što je sigurno da neće smetati ljudima i što je sigurno kroz sve ove godine se pokazalo kao odličan predlog suplementacije je vitamin C. Naravno, svako bira proizvođača kog želi. Kod ljudi koji imaju gastrointestinalne tegobe, bolje je da to bude vitamin C u prahu. Također, to je magnezijum. Magnezijum je odličan nakon ručka i nakon večere za postizanje dobre energije u telu. Također, kod ljudi koji imaju migrenu, preventiva kod migrenoznih napada može biti kombinacija vitamina B2 riboflavina, magnezijuma i koenzima Q10. Također, koenzim Q10 je odličan predlog kod pada energije, kod insulinske rezistencije, kod starijih ljudi.
Ono što, na što bih također skrenula pažnju, kod ljudi koji imaju osteoartritis, problem sa kožom, noktima, kosom, dermatitisom, preporuka je kolagen, da to bude kolagen u prahu, goveđi kolagen, zato što je najsličniji humanom kolagenu. Omega-3 masna kiselina, posebno zimi, kod ljudi koje vežbaju, je i kozapentajenska do kozaheksajenska masna kiselina. One su također jako važne, omega-3 masne kiseline. Onda vitamin E, također jedan od najjačih antioksidanasa, ali zaista o suplementima možemo da pričamo neprestano, ali opet mora biti individualna preporuka. Šta, kada, koliko i ko. Samo ima jedna česta onako briga svih ljudi kao pije magnezijum, pa onda se mnogi uhvate za one prah magnezijume direkte i tako. Koja je forma magnezijuma generalno najbolja ili najpreporučljivija? Magnezijum citrat. Za žene 300 mg, za muškarce 400. Magnezijum citrat je najbolja forma i najbolje se rasorbuje. Super. E sad, ono što bih ja volela jeste da nam pokažeš malo kako izgleda jedan pregled kod tebe. Znam da počinje upravo na ovom mjestu jednim razgovorom i pregledom svih analiza koje tako donese. Je. Prvo ide kompletna krvna slika, biohemija. Zajedno prođemo kroz kompletnu krvnu sliku biohemiju. Pogledamo šta je to na čemu treba raditi. Pogledamo kakav je imunitet, da bismo kasnije mogli da vidimo kakav je fazni ugao, kvalitet ćelije i da postavimo ciljeve za dalje. Jako mi je važno da saznam šta je cilj klijenta koji je došao, šta je to što želi da postigne, da li je to promjena navika, da li je to medicinska dijeta i onda polako ga uvodim u pregled. Uradimo merenje obima, znači antropometrijska merenja, procenim koji je tip telesne građe pacijent i onda već na osnovu tipa telesne građe mogu neka druga pravila da donesem i neke druge zaključke. Ovo je specijalizovana seka vaga, najprestižnija, najnagrađivanija vaga koja meri fazni ugao tako što struja od 800 mA prolazi kroz telo, znači ništa se ne osjeća, pregled ne boli, pregled traje nekih 60 sekundi samo merenje na vagi, onda radimo obično merenje, standardno merenje na omrom vagi gdje gledamo još dodatne parametre koji su nam neophodni. Jako je važna i gustina kostiju koju treba da pratimo jer ukupan udeo gustine kostiju treba da raste posebno kod žena koje su u menopauzi kada opada gustina kostiju i to je, bukvalno nam je važno da imamo preventivu osteopenije i osteoporoze kako ne bi došlo do unošenja lekova i onda je možda kod tih žena u krvnoj slici uglavnom tražimo kakav je vitamin D kako bismo mogli da vidimo da li je potrebna suplementacija vitamina D jer je preko 70% populacije u deficitu sa vitaminom. A koji je to prvi moment u životu, s koliko godina, kada bi trebalo da uradimo i tu analizu da vidimo kakav nam je vitamin D? Zaista nema pravila. Znači, ukoliko neko ima recimo problem sa hormonima, ukoliko i devojčice nekada i adolescenti imaju hipotireozu ili Hashimoto tiroiditis, jako je važno proveriti kod ljudi koji imaju autoimuna oboljenja također kakav je vitamin D. E sad, Ana, za kraj par brzih pitanja. Prvo je, koji su to mali trikovi koje možemo da primenimo da izvadimo stvar kada smo zabrljali sa hranom ili alkoholom? Kada zabrljamo sa hranom, onda je poželjno unositi sljedeći dan od doručka neki kompletan obrok koji ima i masti i proteine i ugljene hidrate. Znači, to može da bude, na primjer, jaje sa povrćem i salatom i integralni pšenični hleb, ali opet sve zavisi od pojedinca. Ako mi preporučimo bilo kome integralni pšenični hleb, a čovjek ima intoleranciju ili alergiju na gluten, to neće biti dobro za tu osobu. Ili, na primjer, osobi koja je sportista, možemo da preporučimo avokado u doručku, a osobi koja je na redukcionoj dijeti nije preporučljiv taj avokado. Jer zdrava namirnica ne mora da bude zdrava za sve. Također, kod ljudi koji imaju insulinsku rezistenciju, nećemo preporučiti bananu, ali hoćemo malinu, kupinu, borovnicu. Znači, voće nikako ne smemo staviti na crnu listu. Voće treba da jede svaka osoba jer sadrži te vitamine, minerale, antioksidanse. Žitarice su također neophodne, posebno za ljude koji imaju, na primjer, problem sa obstipacijom, sa zatvorom, sa proširenim venama. Znači, jako je važno da se koriste žitarice. Jako je bitno te žitarice da se uvek preliju sa vrelom vodom kako bi se oslobodio taj beta-glukan koje je najvažnije vlakno. Jako je važno unositi salate uz ručak, salate uz večeru. Obrok salata može da bude uvek večera ili neki mlečni proizvod kom ćemo dodati kašiku lana, kašiku čije. Možemo praviti zdravije slatkiše umjesto
ovih običnih koncentrata, prostih šećera. Možemo praviti chia puding, možemo napraviti ovseni keks, možemo praviti voćnu salatu, možemo koristiti koštunjave plodove, ali opet, naravno, ograničeno. Šta Ana Petrović jede i pije kada dozvoli sebi da zabrlja? Pa uglavnom zavisi od društva, zavisi u kom se društvu nalazim, jer ću jako retko zabrljati kada sam u stanu, jer su mi uglavnom organizovani dani i uvek znam šta će biti moj sledeći obrok. A ako se dogovorim da jedem sa prijateljima u restoranu, često može da me povuče to njihovo majde, ti nećeš i tako dalje, i zaista hoću da pojedem sve šta i oni jedu, zavisno u kom smo restoranu. I ako sam negde, na primjer, u inostranstvu i nisam probala neku kuhinju, neku određenu hranu, recimo neku azijsku hranu i tako dalje, volim da eksperimentišem sa ukusima, jer često slušam od mojih pacijenata, pošto žive na svim meridijanima, da su jeli određenu vrstu hrane, i onda uvek volim da eksperimentišem i da probam različitu hranu. Prosto onda mogu da gledam i sastav te hrane i jako me interesuju nutritivne vrednosti namirnica, i onda volim da vidim kakvi su ukusi, šta se nekom dopada, meni se, na primjer, uopšte ne dopada, i obrnuto. Tako da zaista sebi ne uskraćujem ništa što volim da pojedem, i to je isto jako važna smernica i za druge ljude. Ne treba da uskraćujemo sebi, jer ako smo u nekom režimu, to mora da bude zdrav stil života. To treba da bude nešto što je trajno, a ne da bude određeni period pratim, ja sam na dijeti, striktna sam, ništa ne kršim, ne grešim, i onda u jednom trenutku se vratim potpuno u svom starom stilu života i krenem da jedem sve, kombinujem sve namirnice. I onda se jako brzo vraćaju kilogrami. Onda, bukvalno sve ono što smo radili, džabe sav uložen trud. A svi moji prijatelji i ljudi koji me poznaju znaju da obožavam slatkiše, da sam baš sladokusac, ali se opet trudim da biram čokoladu sa što većim procentom kakaa, jer što je više kakaa, više ima antioksidanasa. Obožavam da napravim nutelu sa bademom, lešnikom, kakaom, rogačem. Kada sam negde u restoranu, znači, neću poručiti dezert posle ručka, ali ukoliko mi neko kaže, e, vodim te na najbolji kolač, ne znam, ako sam u Lisabonu, ješću njihove kolače i naravno uživaću u njima, neću se libiti toga, ali ću naredni dan jako povesti računa da budem u svom balansu. Kako izgleda taj meni za naredni dan? Ovako, prva stvar koja ti padne na pamet, šta su to neki obroci od jutra do mraka? Pa evo, na primjer, sad opet kažem individualno, ja obožavam palentu, ja obožavam ovsene pahuljice, hleb jako retko jedem, ali ne znači da čovjek ne može da pojede i 4 i 5 integralnih sendviča, zavisno od njegovih potreba. Zatim, omlet sa povrćem, užina, voće, jabuke, pomoranđe, mandarine, velike porcije. Na primjer, kod sportista, kod dece, to može da bude sutliješ, može da bude chia puding sa bananama, sa bademima, može da bude ovseni keks, mogu da budu voćne kuglice sa urmama. Ručak može da bude boranija, grašak, punjena paprika, koju sam čula da i ti danas imaš i koju obožavam. Naravno, sa velikim porcijama salate. Nekada je nekom za ručak potreban hleb. Znači, jako je bitno da ne budemo u energetskom deficitu ako je potrebno da dobijemo na telesnoj masi ili ako neki ljudi imaju neki poremećaj u ishrani. Zaista, ne treba ograničavati i svako od nas treba da ima neku svoju rutinu. Moja rutina ne znači uopšte da će da prija nekom drugom, i uopšte ne znači da ako je neko vegan i ako neko izbegava određenu vrstu hrane iz nekog zdravstvenog razloga da je to neispravno. Samo je jako važno dobro prekombinovati preostale grupe namirnica kako bismo imali sve nutritivno vredne obroke. Večera, kao što rekoh, treba da bude lako svarljiva. To može da bude supa, može da bude čorba, može da bude neki obrok tipa obrok salate sa jajima i grilovanim povrćem. Nekada to može da bude i jači obrok, ali sve zavisi da li sljedeći dan imamo trening. Ukoliko imamo trening, osnovni izvor energije je glukoza, onda nam treba da pojačamo ugljene hidrate kako bismo stvorili rezerve glikogena. Znači, zaista je personalizovano i individualno. Često možemo da čujemo da mnogi ljudi izbjegavaju večeru i da ne jedu ništa posle 18 sati, da su na različitim postovima, ali ja zaista nisam za to. Ne treba izbjegavati obroke, posebno ako osjećate glad, jer ćete onda biti u hipoglikemiji i sljedeći obrok koji budete pojeli bit će u mnogo većoj porciji. Ono što je moja preporuka, da za ljude koji su, na primjer, doktori, koji rade noćne smene, koji su vatrogasci, policajci ili rade za neke inostrane firme, je da imaju obaveznu noćnu užinu. Znači, važno je da taj obrok bude lako svarljiv i da prođe otprilike 2 sata od poslednjeg obroka do spavanja. A uopšte nije važno da gledamo na sat i da kažem, ja o 6 ne smem da jedem. Znači, ne treba uopšte biti opterećen po pitanju hrane.
treba biti rasterećen, treba biti organizovan i nije svakom isti voljni moment da menja navike. I ne moraju navike da se promene sve odjednom. Ali je bitno da imamo neku svoju rutinu i nešto što nama prija i što nas motiviše da sutra budemo bolji, a u krajnjem slučaju i kada uradimo kompletnu krvnu sliku i biohemiju, da budemo zadovoljni tim rezultatima. I ja samo predlažem da nas sada povedeš da vidimo kako izgleda gore studio u kome se dešava tvoja škola ishrane. Ovo je studio. Sada imamo preko 150 polaznika škole ishrane Ane Petrović. Sada upisujemo novu školu. Naša škola je akreditovana. Svi predavači su predavači sa Medicinskog i farmaceutskog fakulteta u Beogradu. Zaista se mnogo trudimo da izvedemo nove polaznike na put i čak imamo mogućnost zaposlenja za one najbolje polaznike škole. Da li je to namenjeno samo za profesionalce koji žele da postanu savjetnici u ishrani ili je to namenjeno i za ljude koji žele prosto da nauče za sebe i svoju porodicu da održavaju dobre i zdrave navike? Postoji puno ljudi koji žele i koji dođu isključivo zbog sebe i svoje porodice i koji se zaista potpuno promene i svoj fizički izgled i sve ono što su do tog trenutka mislili, zablude koje su imali, zaista ih prevaziđu. Znači, stvarno su različite pobude ljudi zbog čega se upisuju, ali svakako imamo sjajne iskustva. Hvala, Ana, na ovim divnom intervju i ovim odgovorima koji će, nadam se, inspirisati i motivisati mnoge, pa i mene. Ja se iskreno nadam da smo uspele danas da probudimo svest kod ljudi i u ovom užurbanom svetu i ovom materijalnom svetu, kada svi jure bukvalno za prihodom, znači ne obraća se toliko pažnja kako snabdevamo naše telo. Znači, moja preporuka je da malo više obratimo pažnju šta unosimo u sebe, kako se hranimo, šta čitamo i da budemo fizički aktivniji, da budemo motivisaniji, nasmejani i da uvek imamo lepu reč i osmeh za nekog preko puta nas. Hvala ti puno. Hvala i vama.